Pa mogu da kažem da smo zaista danas imali jednog kvalitetnog protivnika. Pričali smo o tome, pokušali smo da se spremimo na najbolji mogući način. Mislim da su momci, kad je u pitanju želja, htenje, borbenost, dali neki svoj maksimum trčanje, možda ne svi, ali većina njih. Apolon raspolaže zaista sa kvalitetnim igračkim kadrom. Možda smo nesretno primili taj prvi gol iz jednog bespotrebnog faula, gde je utakmica tu bila na nekoj klackalici. Međutim, mislim da je Apolon zasluženo dobio tu utakmicu. Postigli smo taj gol na kraju koji nam daje neku nadu da možemo takmičarski da uđemo u tu utakmicu, da probamo da napravimo iznenađenje. Znamo da će biti jako teško. Jednostavno, Apolon je ekipa koja već nekoliko godina igra u tim grupnim takmičenjima Lige Evrope i da je došlo do izražaja, ja bih rekao, to njihovo iskustvo. Takmičarsko iskustvo kada su u pitanju te evropske utakmice. Marić, na čemu ste vi gradili optimizam? Rekli ste da ćete i napasti i braniti se, ali vi ste se samo branili, sve ste u 84. minuti imali prvi udarac, nego ste kao sutisak, kao da je Barcelona sa druge strane. Pa pazi, ne bi ja tako podcenjivao današnjeg protivnika, nije Barcelona, ali je zaista jedan dobar tim. Ako pratiš ta takmičenja, ovo što sam rekao, pogledaj, to je ekipa koja je pobeđivala poznate evropske ekipe ovih ranijih godina. Gradio sam optimizam na tome što, kao i svaki sportista, verujem u svoju ekipu, ali ponekad odigraš onoliko koliko ti protivnik dozvoli. Jednostavno, u ovom momentu trebamo biti realni, naša ekipa je u nekom formiranju, momci su se borili, dali to što mogu u ovom momentu za ovoliko kako je to izgledalo na terenu. Ne mislim da je tu reč o taktici, jednostavno, kao što sam rekao, ponekad igraš onoliko koliko ti dopusti protivnik. Ne zavisi uvek od tebe. Evo, gospodine Krčmarić, ova vezna linija, dakle, tri igrača po prvi put igrala zajedno i definitivno da su igrača ovo nadigrali, dakle, natrčali i da je Željko tu izgubio bitku na sredini terena. Pa zbog čega ste, evo, možda ne otkrijete, počeli s tom igrom i da li ste mišljenja da je Željko danas izgubio samo zahvaljujući individualnim greškama pojedinaca, dakle, da? Iako je Apolon pogodio stativima, ali s neke prilike definitivno da su vas poštali greške vaših igrača. Pa bilo je dosta individualnih grešaka, ja slažem se sa tim, međutim, ne bi se složio tri nova igrača. Tu u veznom redu je bio Zajmović, znači bio Ćururić koji je igrao i Šaban, tri koje igraju. Samo je bio Vranjiš, je li tako? Nov igrač, znači ne tri nova, nego jedan, Vranjiš Blagović. Ta zamena je bila, Vranjiš je odigrao dobru utakmicu u Gabeli posle ulaska i u tom momentu dok je Blagović imao povredu, zbog povrede ni nastupio tamo, znači nije bio u nekom takmičarskom ritmu. Ali nije promenjen vezni red, znači tri igrača od četiri koje su igrala u Gabeli. Pazite, raspolažemo, koristim to čime raspolažem. Evidentno je da nemamo tih brzih bočnih igrača nekog ekstra kvaliteta. Ako moram da kažem, došao je Jazvić sad, njegove papire čekamo. Tu imamo problem i tačno je da je Ivan Ćuririć prinudno rešenje na to mesto, ali pazite, on je bio naš najbolji igrač sa tih pozicija, svaku utakmicu imao asistencije, pa i danas. Ne bi se složio da igrači ne znaju gde igraju, mislim da Vranje stalno igra tu, da Šabanađovi stalno igra tu, nisam ja izmislio neke nove pozicije. Za vezni red ste rekli. Da,
kažete da imate brzih igrača, zašto ne možete onda prilagoditi ekipu onome što imate? Jer konstantno pokušavate nešto, a nemate zato igrača. I prošli put ste isto to rekli. Pa, ja zaista ne znam šta ja ti odgovorim. Znači, imam dva brza igrača, bočna. To je Zec i to je Zajmović. I pokušavam sa njima da uradim nešto. Pričamo o bočnim pozicijama. Mi nemamo drugih. Ako pogledaš naš roster, ako ti mi reci, ja ne znam na koga misliš. Molim? Dvojci igrača, da imate jedan drugo mijenjenje. Pa, u ovoj situaciji da. Verovatno zato što nije učinak odgovarajući. Jel tako, prvo poluvreme bilo je dosta situacije. Zajmi imao nekoliko situacija, jedan na jedan, nije rešio ni jednu. Znači, logično je bilo pokušati sa drugim. Treba li novi golman? Pa vidi, ne treba li novi golman. Mislim da imamo dva dobra golmana, zaista. Ne bi sad posle jedne utakmice, možda ta utakmica danas, ne znam, kod drugog gola, nisam video najbolju situaciju, ali ne bi stavljao nikog na lomaču. Dečko je kapiten ove ekipe, imao je zaista mnogo i dobrih utakmica, jedan od ljubimaca navijača. Ne bih je rekao da treba novi gol, možda treba novih igrača na drugim pozicijama, ovo čega smo se dodirnuli malo pre, upravo na tim bočnim krilnim pozicijama, evidentno je da fali brzine, ja bih rekao da je to potrebnije. Pa doći će ovaj dečko, mi čekamo papire iz Poljske, da su stigli papiri, on bi igrao. On je pokazao na trenizima Filip Jazvić da i taktički zna da stane na terenu kako treba, a isto tako posjeduje brzinu, da možemo da izađemo preko njega, da napravimo i neki kontranapad i nešto. Složio bi se da je problem danas bio u veznom redu, kad gledamo tu utakmicu, to da, ali se ne bi složio kad pominjete tržišnu vrednost, to treba proveriti, To su zaista igrači, mislim, evo, taj Pereira koji je došao iz Pauka, pogledajte kakvi su to transferi i pogledajte koliki budžet ima Polon, ja mislim da je to između 8 ili 10 miliona. Upravo je i trener rekao, pomenuo to njihovo iskustvo, da su igrali protiv velikih protivnika, veoma jake utakmice. Ne možemo se složiti da je želja, kog sam ja pratio i ispratio prošle godine, to je bio švedski ovaj Ajko, da je skupio dovoljan broj tih utakmica da bi mogao da se suprotstavi. Ja bi se složio, možda sam bio preveliki optimista pred ovaj meč, sportski je da tako razmišljaš, ali želje su jedne, a realnost je druga. Opet bi samo da kažem, što je za mene najvažnije večeras, pozdravio ovu publiku, osjećam veliko poštovanje prema njima, bili su bolji od nas, dole protagonista, stvorili su sjajnu atmosferu i sve čestitke. Željim. Ne tražim alibi nikakav, ja ne znam šta da kažem. Napravio sam neki sitni promen, nije ta ekipa puno promenjena, ako pogledate u odnosu na prethodne utakmice, imali smo 3-3, naleteli smo na jednu raspoloženu ekipu, ja bi to rekao, ne hvalim sad, ne kažem ja da su oni, kako je rekao neko od vas, Barcelona, ali su sigurno jedna dobra, iskusna evropska ekipa. Igraju jednu ligu, ipak vi pratite to, koja je kudi kamo jača od svih ovih liga. Da vam kažem, taj Apoel je izbacivao i Crvenu zvezdu i Partizan, jedna liga koja je jača od ove naše. Znači, njihov nivo fudbala je sigurno bolji, ja sam tamo bio trener i igrač i to kompetentan sam da kažem. A sada su u rangu sa, kako ste vi pomenuli, te neke ekipe, sigurno da ne. Nije alibi, nismo odigrali dobro, svi, ja kao trener, osjećam odgovornost, pogotovo prema ovoj publici, mislim da smo mogli bolje, ali pitanje je da li bi to bilo dovoljno da se izbaci ovakav protivnik. Mada, kažem, ostaje druga utakmica, nikad se ne zna. Probat ćemo.